Dobijao sam ponude, zvao je i Real, ali je Čale rekao ja svog sina ne dam. Ima još da uči i sazri kao igrač, posle toga otvoren put gde god ćeš imaš. Ti ćeš biti heroj, to ti kažem ja, uskoro Evropa da oseti tvoj sjaj. Ko sin još malo, u Brazilu može, onda zvala je i Barca. Hvala ti Bože. Ko je ovaj momak, da li neko zna? Kažu bit će sila, to je Neymar. Od blata do zlata ide Santos pa Barca. Sada svetlost je Pariza, završena farsa. Ko je ovaj momak, to je Neymar. Ole, to je Neymar. Ole, Neymar. Ole. Eto me u Barci, dočekan sam kao kralj. Treniram ko luda kako bih pokazao sjaj. Ne želim da budem samo na dobrom glasu, želim i da dokažem Mesijevu klasu. Magiju u nogama sam dobio od Boga, zbog toga ovde godinama s najboljima borba. Moram da te napustim, ljubav je za tebe. Hvala mojoj Barci jer me gurnula u zvezde. Idemo dalje, ne gledamo iza, iza mene su sad svetla Pariza. Srećan sam, moram da vam priznam, jer ću sad najbolje da igram. Neymar ole, Neymar ole, Neymar ole, želim da vas čujem sad. Ko je ovaj momak, da li neko zna? Kažu bit će sila, to je Neymar. Od blata do zlata ide Santos pa Barca. Sada svetlost je Pariza, završena farsa. Ko je?